dobrodošli u moj kutak za zabavu. Ja sam Brkić Nađa, a ovo je moj YouTube kanal. I drugari, kao što vidite, stigla sam kući, jako mi je bilo divno na rođendanu, a sada sledi onaj također jako lep deo, a to je otvaranje poklona. I ja to obožavam da radim. Neću sad baš sve poklone otvarati, ali neki deo ću da otvorim sa vama. Ja vidite, ovdje ima svakakvih poklona, ja ću vam pokazati deo kao što sam i već rekla, imamo i sa druge strane nešto, tako da ja mogu da krenem da otvorim, da vidim. Evo, recimo, prvo ću ovaj. Baš me zanima šta se nalazi ovdje. Okej, ne znam šta je ovo, dele lepo. Vidimo dalje. Ovaj šampon. Zatim... Ovo je za kosu, lepo je, lepo, sviđa mi se. Zatim dalje. Ovo je ram za slike. Okej, to mi je bilo baš potrebno. Vidimo dalje. Jao, i ovaj mali privezak, vidite kako je sladak. Mnogo mi se sviđa ovaj poklon, baš je onako lep i zanimljiv, pretpostavljam da je... Evo, sada ću da otvorim ovaj poklončić, da vidimo šta je tu. Da vidimo. Tu je jedna... Ju! Tu je jedna ogrlica. Pogledajte samo kako je lepa, ima ovaj znak beskonačno koji sjaji i mnogo mi se sviđa. Srebrna je, ja inače baš volim srebro, tako da hvala puno za ovaj poklon. Onda dalje, da vidimo šta je to ovdje. Ovdje je ova pernica, da vidimo da li ima nešto u njoj možda. I u njoj imaju ova dva markera, ljubičasti i plavi, baš kao i boje na ovoj pernici i ovo je baš slatko. Sviđa mi se. Da vidimo dalje, evo recimo ovaj poklon. Ovdje imamo i čokoladu. A da vidimo šta je ovdje. Okej, nemam predstavu što može ovdje. Jao, ovo je set. Jako je lep. Sviđa mi se, baš je onako slatko. Da vidimo dalje. Onda, da vidimo šta je to ovdje. Ovdje je ova flašica za vodu. Lepo je baš. Da vidimo šta ima još. Ova EOS labela, baš je lepo. Vidimo dalje. Imamo kao neku kremicu. Onda imamo ovaj sjaj za usne, koji mi se toliko sviđa, baš je lep. I imamo kao ovu kupku za telo. Idemo dalje. Da vidimo. Evo, da vidimo šta je to recimo ovdje. Ovdje su neke stvarčice. Ova majica baš je slatka. Pogledajte samo koliko je lepa. I ove farmerke koje su toliko lepe i koje mi se toliko sviđaju. Hvala puno za ovaj poklon. Baš je divan. Mnogo mi se sviđa. Idemo dalje. Baš sam nestrpljiva. Ovdje ja pretpostavljam da je neki ram. Ne znam, ali sad ćemo da vidimo. Ovo je baš dobro zapakovano. Ovo, da vidimo šta je to. Da, ovo je ovaj predivan ram za slike. Pogledajte, ja sam pogodila. Baš je lep. Baš mi se sviđa. Okej. Onda, idemo dalje. Da vidimo šta je to ovdje. Okej. Ispalo iz ove kesice. I ovdje su ove dve narukvice. Baš su slatke. I ovaj dezodorans. Onda, da vidimo šta je to ovdje. Okej, šta je ovo? Ovo je neki neseser. I unutra...
I unutra, aha, unutra ima kao, pogledajte, ovo je za kosu, baš je lepo, znači super. Isto kao i ovaj neseser. Vidimo dalje. Jao, mogu da zakačim na ranac, pogledajte samo kako je slatko, kao unicorn, baš je lepo. Čokolada ima i ovaj bio dezodorans. Idemo dalje. Da vidimo šta je to ovde. Jao, pa ovde je ova dukserica. Inače, ja obožavam ovakve dukserice sa likovima. Baš je lepa, ono, mnogo mi se sviđa. Da vidimo dalje. Šta to ima u ovoj kesi? U ovoj kesi je ova majčica. Jao, pogledajte samo koliko je divna. Baš je lepa i takođe Biju parfem. I da vidimo još jedan poklon. Onda dalje. Jao, i neko zna da ja volim ove Ferrero čokoladice. I ovde je ovaj Biju dezodorans. Onda idemo dalje. Neću još puno poklona otvarati. Evo, otvorit ću još ovaj. Da vidimo šta je unutra. Unutra je ova piši, briši, plavo ljubičasta, to je plavo ljubičasti neseser. Sladak je, baš mi se sviđa. I ovaj bio parfem. Vidite, jako je lepo, neću otvarati sada sve poklone, to bi bilo to što ću da vam pokažem od poklona. I drugari, to bi bilo to što se tiče ovog videa, još jednom želim da vam se zahvalim na prelepim čestitkama. Ako vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu. A mi se uskoro vidimo, voli vas vaša Nađa, ćao!